Ćao drugari, ne zaboravite da lajkujete i zapratite za najbolje priče na svetu, vidimo se. Priča o magičnoj mački i njenim čudnim prijateljima. Jednog dana, u malom selu, živela je mačka po imenu Ana koja je imala čarobne moći. Ana je volela da se igra sa svojim prijateljima, papagajem Petrom, kornjačom Mirkom i ježom Milanom. Jednog dana, Ana je smislila novu igru, čarobnu zagonetku. Ako neko reši zagonetku, dobit će nagradu, najočniju ribu, najveću jagodu i najveći orah. Ana je sakrila nagradu na vrh starog hrasta i rekla svojim prijateljima, morate da rešite zagonetku da biste pronašli nagradu. Zagonetka glasi, što više uzimate, veće postaje. Šta je to? Petar je odmah počeo da viče, to je hrana. Što više jedemo, veći postajemo. Svi su se smejali, a Ana je odmahnula glavom, nije tačno, Petre. Mirko je polako rekao, mislim da je to voda. Što više pijemo, više je ima oko nas. Ali Ana je opet odmahnula glavom, nije ni to, Mirko. Na kraju Milan, pametni jež, reče, mislim da je odgovor rupa. Što više kopamo, veća postaje. Ana je uzviknula, bravo, Milen. Idemo dalje. Prijatelji su krenuli prema starom hrastu, ali put nije bio nimalo lak. Prva prepreka bila je visoka ograda. Petar je odmah poleteo i preleteo ogradu, vičući, vidimo se s druge strane. Ali zaboravio je da pokaže put svojim prijateljima. Ana, Mirko i Milan su ostali zaglavljeni. Ana je brzo smislila plan. Uz pomoć svojih čarobnih moći, stvorila je čarobni skok za Mirka i Milana. Smejali su se dok su skakali preko ograde kao kenguri. Nakon toga, naišli su na brbljivu reku. Petar je pokušao da peva pesmu, ali je reka toliko glasno brbljala da ga niko nije čuo. Mirko je smislio plan, napravio je most od starih dasaka koje su našli u blizini. Dok su prelazili most, Milan je upao u vodu i bio je sav mokar. Svi su se smejali dok su ga izvlačili. Kada su konačno stigli do starog hrasta, Ana je rekla, nagrada je sakrivena na vrhu hrasta, ali prvo morate da odgovorite na posljednju zagonetku. Glasi ovako, šta ima korene, ali nikad ne raste. Petar je brzo odgovorio, to je knjiga. Knjiga ima korene znanja. Ana se smeškala i rekla, dobar pokušaj, Petre, ali nije tačno. Mirko je polako rekao, možda je to reč. Reči imaju korene u jeziku. Ana je opet odmahnula glavom, blizu, ali nije tačno. Na kraju Milan je rekao, mislim da je to sat. Sat ima korene u vremenu, ali ne raste. Ana je uzviknula, tačno, Milen, idemo po nagradu. Petar je poleteo na vrh hrasta i vratio se sa sočnom ribom, velikom jagodom i lepim oraščićem. Svi su se radovali i smejali dok su delili nagradu. Ana je rekla, naučili smo da je timski rad najvažniji. Kada radimo zajedno, možemo rešiti svaku zagonetku. I tako su Ana, Petar, Mirko i Milan proveli veče u smehu i radosti, naučivši vrednost prijateljstva i timskog rada. Laku noć, mališani, i zapamtite, smeh i prijateljstvo su najjača magija.